Poštovani gledalci, poštovani slušalci, dobar dan. Danas imam izuzetnu priliku i čast da pozdravim heroja s kraja 20. veka, što se tiče zemlje Srbije, pukovnika Zoltana Danija, koji će i koji je ušao u istoriju svetskog vazduhoplovstva kao prvi i jedini čovjek koji je do sad uspeo da obori nevidljivi F-117. Gospodine Dani, hvala vam što ste mi pričinili čast da budete moji gost i gost. Hvala na pozivu i drago mi je što sam eto, ovdje u vašem lepom divnom gradu i u vašem studiju prvi put. I prvo da vas ispravim, nisam ja taj koji je oborio taj F-117. To je naš tim, ekipa, to ne može sam čovjek. Ali ja sam, uz vaše ime ide. Ja sam komandant te jedinice bio i te noći sam bio rukovod gađanja, ja, između ostalog. Tako da, upravo, da, bio sam na licu mjesta kada smo upalili rakete i one su stigle da ga pogode. Poznato mi je to što vi kažete, u pitanju je jedinica kom ste vi komandovali i pročitao sam sve što se toga tiče, a mislim da je tih dana Srbija ta, to štivo gutala nego bilo koju lektiru, bolje nego bilo koju lektiru u osnovnoj školi. Taj događaj je dao jedan poseban rodoljubivi elan celoj vojsci, ne samo celoj vojsci, nego celom narodu. Bila je interesantna situacija, na primjer, da je bilo nekih problema, pošto je, dakle, proglašeno ratna situacija, jel? Ratno stanje, i onda je bilo poziva, svi rezervni, dakle, vojni obveznici su trebali da se odazovu svojim jedinicama i bilo je negdje gdje nisu imali dobar odziv. No, međutim, posle ovog obaranja F-117 neki su imali odziv i 120%. Neplanirani odziv. Pa da, zato što su dolazili neki koji nisu imali neka postavljenja, što bi rekli, formacijska mesta, ili su bili negdje u rezervi, ali teli su i oni, pa su se javljali kao dobrovoljci. Tako da je taj elan, taj rodoljubivi elan je poneo svije, ceo narod. I sjećate se kako su demonstrirali na ulicama velikih gradova, na trgovima, pa kako smo onako... Ja te dane pamtim, pošteno ga reći gospodine Dani ili gospodine Pukovniče, ja te dane pamtim kao najveće jedinstvo koje je Srbija, koje sam ja u Srbiji doživao za svog života. Ja nisam baš nešto mlad, što se da primetiti po kosi. Otprilike možda smo i generacije. Koje ste vi godište? Ja sam 56. Dobro, stariji ste, ja sam 63. I te dane, isto sam bio mobilisan, isto sam ratni veteran. Ali, da, i onda smo, da, pa naravno. I onda smo bili, dakle, šaljivđi u onom smislu kada su nosili transparent. Izvinite, nismo znali da je nevidljiv. Dobro, ajte sad ovako samo malo da osvetlimo cijelu tu priču. Pa evo, rekao smo, ja mislim da je sada, danas je ovaj današnji dan je 10. juni, on je, da kažemo, dan kad je nastalo primirje, dakle, i kada više nije, svi su jedva dočekali taj dan da više ne padaju bombe po glavi. I ovi 78 dana smo, svuda sam, gdje god sam bio pozvan, sam govorio uopšte o toj situaciji, zašto je nastalo, kako je nastalo i tako, kako smo mi to svi doživjeli, i ja mislim da će to biti jako dobro da se mi sećemo toga i rado ću se odazvati i sljedeće godine upravo u tim 78 dana da opet razgovaramo o tome da se ne zaboravi. I da se ne ponovi. I da se ne ponovi, tako je. Ako ne mora. Tako je, potpuno ste u pravu. Govorimo o jedinstvu koje sam ja doživeo i svi smo mi doživjeli tih 78 dana, neki će reći to je bilo 78 dana straha, ali i nekog čudnog jedinstva. To jedinstvo više nisam kasnije doživeo u Srbiji od te 99. godine. Nisam više takvo jedinstvo doživeo, već su posle toga počeli smo da se cepamo da bismo danas izgledali kao jedan onako mozaik, vrlo čudan. Podeljeni smo na zvezdaše, partizanuce, po strankama, ako krenemo da se delimo, onda smo tek iscepkani na ne znam koliko komadića, pa sad vidim. Ono što je kod mene
u vašem slučaju jako meni imponovalo da neko ko je, kako vi kažete, po ocu Mađar, po majci Rumun, ispada da je najveći Srbin. Zašto mislite da ste najveći Srbin? Pa nisam to ja rekao. Naravno, pežurativno rečeno, po znacima navodnika. Nisam ja to rekao. To je, gospodin Šešelj je rekao jedan puta dok je bio poslanik i govorilo se o, ne znam, nekim postocima kako će biti izbori, ne znam, da manjine treba da dobu više, da dobije manje, a ovi Srbi, zašto Srbi manje, tako dalje. I onda oni, zašto, šta vi hoćete, vi se pravite ovde veliki Srbi. Pa znate vi ko je najveći Srbin, kaže u Srbiji? Ne znate, ja ću da vam kažem. Onaj Mađar što je oborio onoga FCC. Čovjek kaže naš najveći Srbin. Ono što, sad, ja mislim... Da sam... Isto još jedna šala, dolazimo tamo. Završili smo tamo u bašti kod moje mame, smo završili neku kuću, neki uđerak, ali još sam ja u vojsci, sad treba da imam telefon posebno. Sad, pod hitno, ovi iz pošta Kovina dolazi da pod hitno stavljaju telefon i vuku tamo žicu i tako dalje. I sad ja sam izašao napolje da gledam, rekao, momci, šta to radite? Ma, ne znam, kaže, nemam pojma, ovde bre neki veliki Srbenda naredili nam, kaže, i policija i pošta tom Srbendi što preda do večer mu treba. Rekao, ne znam ko je taj. A dobro, znači, imamo poštovanje za... Ali on kaže, ne znam. Pa rekao, dobro, ali to je kod mene, ja nisam Srbin, ja sam polusam Mađar, polusam Rumun. A ova kuća ovde? Pa rekao, to je, da, to je moja kuća, naša kuća. Pa onda smo mi nešto pogrešili. Ajde, kaže, zovi, kaže, šef. Da nešto nismo mi pogrešili slučaj. Jer nije logično, ne uklapa se u sliku. Vi ste kasnije i upoznali čovjeka koga ste oborili u F-117. Da, to je isto jedan interesantan događaj, pošto... Pilota aviona ste upoznali. Željko Mirković, naš poznati reditelj dokumentarnih filmova, je zvao negde 2006-2007. godine, da, šesta je bila godina, 2006. da li bi ja bio saglasan da se snimi jedan dokumentarni film o tome kako je to bilo i da ja to ispričam i da bude to tako. No, svejedno, ajde, složili smo se nekako, on je napravio neki scenariju, više puta smo razgovarali, krenuli smo to da radimo i sad je to već snimanje i snima se nešto kod mene kući i moja supruga, imamo dva sina i ćerku u toj kući gde smo napravili u Kovinu, tu svako dete imalo svoju neki sobičak da mogu žena na miru da uči, to nam je bilo glavni zadatak nekako da napravimo to u potkrovlju naravno. I sad kaže, moj sin je ovaj stariji, Atila, on je bio jedan kompjuterski genij, volio da se igra sa kompjuterima, da traži sve nešto po internetu i našo je intervju ovoga pilota Dejla Zelka za neki medijsku kuću je to dao jedan puta. I kaže ome Željku Mirkoviću, Željko, kaže, vidite, ovo bi bilo interesantno da stavimo, eto, to nije dugo, to je 2-3 minuta, da stavimo u dokumentarni film. Kaže, sjajno, Atila, svaka ti čast. Kaže, evo, tu ćete, tu stavimo laptop, tu, kaže, sediš ti, ovde će tvoj tata, vi to gledate, komentarišete i to će tako da bude. Može, može, ajde. Sad, Atila je to kao, pošto ja ne znam kao dobro engleski, onda je on to zaustavljao, pa prevodio, pa smo to komentarisali, da bi on na kraju potpuno neočekivan, kao jedan mangup, šeret, postavio pitanje i on sa osmehom, šta bi ti uradio da se jedan put sretneš sa pilotom? Znači, za mene je to u stvari neočekivano pitanje, pošto nije bilo dogovorano ništa. On tako nekako se nasmejao i onako provokativno napravio takav nekakav gest, da sam ja ostao bez teksta i vidi se na filmu da ja razmišljam, ne znam šta da kažem. I sad da ne bude bez veze nešto, pa ja onda sam, ne znam, sine, ja bi ga pozvao na jedno piće.
kao se da kažem na pivo, ali neću da kažem pivo, jer se snima i tako dalje, šta god, pa piće može biti i vode i Coca-Cola, šta god, i kafa. I ovaj, reditelj kaže, rez, odlično, kaže, pukovniče, bravo, čestitam, vi nemate ništa protiv da se sretnete sa tim pilotom. Ma kako nemam protiv, ja ne želim da se sretnem s njim, sine, što si postavio tako teško pitanje. Nisam očekivao, ja sam rekao da, eto, nešto da kažem, ne znam. Pa dobro, kaže, mi smo sve jedno ovo snimili. Pa rekao, dobro ste snimili, ali ja u principu ne slažem se s njim, on je bio agresor, je bacao bombe po našoj zemlji, po ženama, po decama, po svuda, jel? Mi smo jedinica koja je to oborila, naša jedinica je proglašena za narodnog heroja. Ja sam komandant te jedinice, ja sad da se sretnim sa mrskim neprijateljem. Ne pada mi na pamet. I Željko Mirković, tu su završili to snimanje, već je bilo večer, oni se pokupili su sve te stvari, ove što je za zvuk i onaj kamerman, i oni pakuju to i idu za Niš, posto su u Nišu tamo. I sad Željko otvori prozor iz auta i kaže, kaže, Pukovniče, razmislite, možda od toga bude još neki projekat. Mare, ako ne dolazi ovdje, ne. Dobro, kaže, ajde, razmislite, zvaću vas za 3 dana. Ja posle uđem u kuću i žena je čula da smo se nešto raspravljali na ulici. Pa šta je bilo, šta je bilo? Ma, rekao, sin mi je postavio, a tu je sin. Sin mi je postavio tako neugodno pitanje i sad ovi su to snimili, ja nisam znao što da kažem. Pa dobro, tata kaže, izvini, nisam hteo, ja sam onako malo kao da se samo našalim. Dakle, dobro, ajde sad, radimo sad gotovo. Nema šale pred kamerama? Gotovo sad, mislim, gotovo. Dakle, ništa bi rekli, mi smo vlasnici samo onih reči koje nismo rekli, jel da? Da, da. I sada, sve jedno, mene je ta, od jedan put sam ujutro počeo drugačije da razmišljam i setio sam se da sam pre tog događaja, 3 meseca pre toga, sam imao priliku da se sretnem sa patrijarhom Pavlom. Na jednom prijemu u nekoj ambasadi i ja sam vidio kad je on ušao sa svojom svitom koji su ga pratili i on, jako puno ljudi bilo oko njega, nisi mogli da priđeš, sve jedno. Međutim, u nekom momentu jedan se, visoki jedan sveštenik se izdvojio iz te grupe, visoki jedan brkati i nanišanio me tamo gde smo mi stajali sa nekim mojim prijateljima i vidimo i dom prema meni. Ako možda i prolazi tu da me... Ne, stade on ispred. Kaže, dobar dan, dobar dan. Patrijar, hvala. Ne, taj njegov. Aha. Neki adjutant ili kako se već zove, pomoćnik. Jedan od džakona, rekao bi se. Jeste, džakona. Jedan visoki, mršavi, brkati sveštenik. I ovaj kaže, vi ste Dani Zoltan, pukovnik? Da. Kaže, patrijar Pavle ima želju da vas upozna ako vi nemate ništa protiv. Kako da ne biće mi velika čast i zadovoljstvo, dakle, što ćete imati prije. A ti kaže, pođite sa mnom. I ja pođem s njim, kako smo mi išli prema, tako se ona gomila od jedan put račisti. I on tamo na kraju onako, jel, sitan, mali, ali veliki čovjek. I ja krenem da sagnem da ga ljubim u ruke. A nemoj ti da mene ljubiš, nemoj, ja tebe treba da ljubim. I onda me on ljubi me u moju ćelovu glavu. Nisi, kaže, znaš, i tako smo i popričali jedno 10 minuta i onda on onako mahne rukom, onda jedan od tih njegovih džakona donese jednu knjigu koju je on napisao. I on piše, dakle, o hrišćanstvu uopšte, ali pogotovo o pravoslavlju. I koje su to najvažnije kategorije u hrišćanstvu i zašto je to bitno, zašto nije bitno. Između ostalog, govori o kategoriji praštanja. Da je praštanje, u stvari, praštanje govori o nama koji praštamo, ne o njemu kao grešniku. On je grešnik i ostaće grešnik ako se ne pokaje. Ako prihvati naše praštanje i ako se pokaje zbog toga, i Bog će mu oprostiti i možda od njega bude još ljudsko biće. Fantastična misao. I onda ja razmišljam da je sad prilika, pošto su nas u
medijima, dakle Jugoslaviju i stanovnike Jugoslavije su satanizovali, demonizovali na svaki mogući način. Prikazivali su nas u najlošim svetlu. Naprimjer, upravo taj pilot posle koga sam sreo, on je rekao da je njima bilo rečeno da oni dolaze nema da donese u slobodu, jer ovdje nema slobode. Svejedno, da se vratim nazad i ja onda uzmem opet tu knjigu, opet pročitam sve to i Željko zove treći dan i ja njemu kažem, slušaj Željko, vidi, slažem se. A, kaže, sjajno, odlična, odlična odluka, ali, rekao, taj film neće biti ratni film, on će biti antiratni film. Taj film mora da nosi više informacija, da govori o kompromisu, o razumevanju, o miru svetu, o porodici i o praštanju. Kaže Zoltane Pukovniče, pa taj film će samo takav da bude. I mi smo onda uspeli da to napravimo na taj način, praktično smo poslali informaciju svetu jednu drugačiju nego kako su nas prikazivali. Iskoristili smo to. Taj film je bio čak nominovan za Oscara u kategoriji... Kratkog metra. U kategoriji dokumentarnog. Jer je taj film Drugi susret sa pilotom i on je dugometražni dokumentarni film. Sat i po vremena. 136 minuta. No, međutim, nismo uspeli da obezbedimo dovoljno para da to može da izađe tamo. Prošli smo sve one selekcije koje su bile i ušli smo u uži izbor i onda se javila neka agencija, dakle reklamna, da Željku Mirkoviću, da će, eto, oni su pogledali taj film i taj film mora da dobije Oscara i da su oni vrlo raspoloženi da zastupaju taj naš film, jel? I da, eto, kaže Željko, posle priča mi, zamisli, kaže, on meni fali, kaže, naš film, pa ja znam da je dobar film, da je fantastičan, a on meni fali pola sata iz Hollywooda zove i nije mu žao što toliko troši, meni fali film. Ja vidim da je nešto drugo pitanje. Dobro, kaže, u redu, gospodin, ja znam da je film dobar, nego koliko vi tražite? Ma sitnica za vas, mi smo uzeli najmanju moguću varijantu, to vam je pola miliona dolara, to će biti sasvim dosta. Kaže, gospodin, hvala lepo na vašoj ponudi. Ja da imam pola miliona dolara, ja verovatno ne bi se bavio filmom nečim drugim. I na kraju mi nismo ušli u onih zadnjih pet koji se postavljaju, jel? Zato što jednostavno tamo je sve to vezano za pare, tamo nije to baš onako kako, jel? Svi oni koji su već stigli, dakle, prošle te tri selekcije, oni su već jako dobri filmovi, ali među tih... Dobro, ostali ste mi dužni taj susret sa vašim... Pa to ću da kažem, jel? To je bio razlog zašto smo se sreli, jer sam ja odlučio da ipak ta kategorija praštanja treba da bude. Znači, to je bilo to. I onda kad smo se sreli, mi smo govorili upravo o tome šta je važno i šta je nevažno. Onda je on se izvinjavao zbog toga što je, eto, jednostavno nije bio dovoljno informisan i da su svi drugi mislili da je njihova vlada u pravu što tako radi. Jer treba da se pomogne ljudima koji su u nevolji i tako dalje, da se svrgne ta politička struktura koja, dakle, maltretira i zloupotrebljava ljude, stanovništvo, da to nije humano i tako dalje. Znači, to je to. No, međutim, on je bio tu kod nas i vidio je da je pogrešio. I onda on kaže, ne samo ja, kaže, svima nama, kaže, tu u Americi ispiraju glavu, oni nas zloupotrebljavaju, kaže. Malo pre nego što ćemo da uđemo u studio, rekli ste jedan podatak koji je meni bio fascinantan, a to je da posle tog vašeg obaranja, odnosno jedinice, vaše jedinice kad je oborila F-117 i posle nekih mesec dana dejstva, američke trupe su ostale jedine na nebu da su svi ostali piloti ostalih zemalja. Da podsjetimo samo da po prvi put se Nemačka uključila i Nemačka vojska se uključila, čini mi se, ako se ja ne varam, po prvi put su nemački vojnici izašli iz okvira Nemačke i da se angažuju, gle čud, opet na Srbiji.
pa su se i oni povukli i da je došlo do nekih... Tamo negde iza 20. maja, ja tačno ne znam, u principu iza 20. maja je već bilo sigurno da piloti od drugih NATO zemalja su odbili da više lete u svojim... Na Srbiju. Da, u tim svojim operacijama, bombardovanje i bilo čega. Samo su ostali da lete ovi Amerikanci i ovi Englezi. Britanci. Engleski, da, britanski piloti i američki piloti. I za velike svote, znači, jedna ta misija, kako su oni zvali, za jednu noć je koštala od 17 do 20.000 dolara za tu jednu misiju. Znači, to su, dakle, na taj način su ih nagrađivali što više. A ovi drugi nisu ih hteli više da leta. I čak i ovaj, komanda francuske vojske izašla iz zajedničke komande NATO i mediji su počeli drugačije da pišu. Tako da je u to vreme su Bill Clinton i Boris Jelcin bili jako dobri. Oni su se svaki dan čuli telefonom. I ne znam da to isto znate, onda je praktično Amerika pogurala da Rusi, pošto je Miloševićev brat bio ambasador tada. A da, jeste? U Moskvi. Jeste. I da tu preko toga mogu da naprave, da ubede da Srbija traži primirje. Primirje, da. A u stvari Amerikanci su tražili primirje. I, znači, oni, kada su krenuli u tu operaciju, neki kažu Beli anđel. Da? Milosrdni anđel. Milosrdni anđel, u stvari nije. To je pogrešan prevod. Jeste. Znači, to se zove mekinakovanje. Da, da, da. I praktično su oni onda počeli da gube tu podršku koju su imali i onda su bio jedna dobra situacija, proverili su sve to. Oni su mislili da će, kad su to krenuli, da završe za najviše 7 dana. Međutim, oni za 78 dana nisu završili posao. Da, svetska javnost se u tom trenutku, kako je vreme promicalo i kako je vreme proticalo, i oni su nastavili gađanje mostova, čak nekih civilnih ciljeva, sećamo se, ja ne znam kako, čak jedan od možda diplomatskih skandala koji se desio tada, to da je gađana kineska ambasada na Novom Beogradu. Ne znam kako su Kinezi to oprostili, koliko su to naplatili Amerikancima, to su već sad između njih. Ja mogu i to da vam kažem, uopšte nije problem. Znate? Pa da. Ali možda to nije sad tema. Nije tema. Ali naplatili su. I to da znamo, ne nekako plaćeno. Pa oni su tražili da im oni izgrade drugu ambasadu. Kinezi? Jeste. I nisu im dozvolili da izgrade to njihove firme, nego su to gradile kineske firme. Oni su samo... Finansirali. Amerikanci su finansirali. Pa dobro, napravili ste. I kupili su... E sad kad pričamo o zgradama, šta mislite, je li treba da se ruši generalštab? Znate da se vodi polemika, da vam kažem, da je to zgrada pod zaštitom države, da je to spomenik kulture. Jeste, da. Vi to znate da je simbol kao sućeski, ali da? Jeste. Da. Po mom mišljenju, to bi trebalo da se vrati u taj isti izgled kao što je bilo. I kao što je kineska ambasada, kao što su Kinezi tražili da oni koji su srušili to isfinansiraju i da vrate u prvobitno stanje i da se tu vrati generalštab, da se zna gde mu je mesto. Tako je. Znači, ja sam to... A nikako da se da sinu od Bajdena da pravi hotela? Znači, ja sam protiv... Jer onda imam utisak... Ja sam protiv toga. Znate kako je to ružno u principu? To je ružno. Jer ako hoće da prave tako nešto, stupa nek naprave negde dalje od centra. Šta? Mora tu? Pa da. Ne tu. Ko da nema prostora drugog, jel da? Beograd je ogroman grad, imate prostora koliko god hoćete. I na nekom drugom mestu čak. Jeste. Slažim se, ovo malo smo napravili digresiju, ali mi je drago da se... Ja sam protiv toga u svakom slučaju, ja to ne bi dozvolio. Znači, ni za koje pare.
nisam dozvolio sam sebi da pokleknem zbog nekih ponuda koje su kasnije bili, da odem nekome da držim predavanje o tome kako smo borili ili da ostanem za neku drugu armiju da obučavam i tako dalje. Nudili su po milione i milione dolara, ja sam rekao da ne, ja sam sve zaboravio, nemam pojma. Ja sam podneo zakletvu koju su mnogi zaboravili. Mene su posle ovih ratova 90. godina, kada smo krenuli da sad obilazimo zemlje, sad se kaže zemlje regiona, ja kažu bivše Jugoslavije, Republike bivše Jugoslavije, i onda je neko od tih mojih prijatelja, su kojima sad, evo, dobar sam, idemo jedni drugim u poseti i tako dalje, na stranu sve to, i često me pitaju, kao, dobro, šta si ti tražio u tom ratu? Rekao, ljudi, ja sam položio zakletvu Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Kao i vi. Je li tako bilo? Tako je. Kao i vi u Hrvatskoj, vi ste položili zakletvu Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Tako je. Ja se reči i zakletve držim. Pa tako je. Ja nisam došao ni kao dobrovoljac, ni kao plaćeni. Ja sam bio regularno vojska države koje su tad žive u Jugoslaviji. Mene je država rekla, došla, dala mi je poziv i ja sam otišao gde sam otišao. Sad šta se zbog svega toga dešavalo, nećemo jer ćemo da izgubimo i doći će do zlih reči, a s druge strane rekao, ja ću samo da vas podsjetim, da se mi nismo sami posvađali. Mnogo su nam drugi pomogli da se mi posvađamo i pokrvimo i da evo i dan danas nam pomažu. Evo, ajde sad da vas pitam i ova deklaracija o Srebrenici. Da li mislite da će doneti pomirenje u regionu ili će samo... To je zamućivanje bistre vode, što bi rekli. Znači, posle Titove smrti, jednu godinu posle toga, 1981. su se sastali svi sekretari NATO zemalja u Rimu i doneli su zajedničku odluku o razbijanju Jugoslavije. Jugoslavija kao, kako su oni rekli, komunistička zemlja, je jako loš primjer bila za kapitalističke zemlje, jer mi smo imali ono tri osmice, jel da? 8 sati radiš, 8 sati se baviš sa porodicom, 8 sati se odmaraš i tako dalje. U svim ostalim kapitalističkim zemljama se radilo 10 po 12 sati. Naprimjer, u Nemačkoj da bi onaj koji otišao odavde, tamo su pričali da rade po 2-3 posla, jedan put samo što više da bi zaradili, da kupi Mercedes pa da dođe ovde kući da pokaže kako je došao Mercedes i da je uspešno radio tamo. I tako dalje. Znači, jedna zemlja koja je bila potpuno samostalna sa svojim bilo kakvim proizvodnjom i tako da smo imali, dakle, mi smo proizvodili helikoptere, avione, tenkove, borbena vozila i sve ostalo. Što se tiče tenkova, proizvodili smo jedan od najboljih tenkova u tom trenutku. Jeste. I praktično je trebalo uništiti jednu takvu komunističku zemlju da to ne bude primer za ostale radnike u njihovim kapitalističkim zemljama. Jer onda će da kaže zašto ako možemo oni, zašto ne možemo mi. Jer kod njih zdravstvo treba da se plati, škola mora da se plati, kod nas se to nije plaćalo ništa. I dakle, bilo je sasvim, oni su rekli da demokratija kod nas ne valja, u stvari je bila nikad bolja. Mi smo mogli da spavaš na ulici, mogo si da da ostaviš auto i da ne mora da zaključaš, siguran si da ga neće niko uzeti. Znači, nije bilo takvog kriminala kao što je to naraslo, ne znam, mnogo kasnije i tako dalje. Pa, danas živimo. I onda su od 81. do 91. 10 godina su pripremali i onda su nas razbili iznutra tako što su nas rastavili iznutra po nacionalnostima i verskoj ispovesti i po granicama republika i pokrajina. Ako sećate, 89. godine mi smo bili, Jugoslavija bila na vrhuncu moći. Bar se sećam, ja 89. godine, ja sam kao kapetan prve klase imao u markama negde oko 2500 maraka platu. To je plata božanski, dobro. I Jugoslavija podnosi zahtev da bude članica Evropske ekonomske zajednice, tada zvala. To je bila preteča Evropske unije. Da. I plan je već da je to 92. da će da uđe Jugoslavija prva na redu, da je sve. Samo, eto, ima
Evo, još ima nekih pet tačaka koje treba da ispunite. Ovi prvih četiri su, na primjer, da se okreči, da se ofarba, da se zameni silice i tako dalje. A peta, kao nevažna, je bila da se zbog demokratije, koja je jako važna, da se raspišu višestranački politički izbori. Iz tog momenta, dakle, vi su promijenili ustav samo zbog toga da se uđe što prvo u Evropsku uniju, da, Evropsku ekonomsku zajednicu. I naseli smo. Promeniše ustav, odobriše. 1666 političkih partija se pojavilo na sceni. Zapamtio sam zato što je to 1666 brojka vrlo neobična. Sve političke partije koje su imali u svom programu jačanje nacionalne svesti svog sopstvenog naroda, dobijale su bespovratnu pomoć od Soros fondacije u milionima dolara. Tako da su neke, dakle, partije koje su to kasnije, onda su menjali odmah svoj statut i ne znam šta god, samo da bi dobili oni neke pare. Tako su dobili Izetbegović, tako je dobio Tuđman, tako je dobio i Milošević, jel da? I on je rekao isto, mi Srbi moramo da dignemo glavu i tako dalje, mi moramo da se ujedinimo i tako dalje. Ja nisam protiv toga. No, međutim, to je dovelo sa druge strane od one drugih, dakle, koji su to shvatili da je sad vreme da oni krenu protiv. Nastoje nacionalizam, kao što znate, nastoje šovinizam, nije teško... Nastoje pokolj, nije teško bilo, pukovniče, nastoje pokolj. Da, jeste, nije teško bilo nekim kriminalcima za nekih 500-600 maraka da daš da ide da ubije tamo nekoga i da ga, da napiše da je ne znam, Srbe na vrbe ili Hrvat ovako i tako dalje. Znači, to je tako krenulo. A i kad jedan puta se okrvave ruke, teško se peru. Ili se nikad ne operu. Kao neko ko je doživeo rat, izašao iz njega i njegova jedinica izašla iz tog rata kao herojska jedinica, narodni heroj jedinica. Kako danas posmatrate svet? Pretpostavljam da ste, vidim, jako ste informisani u vezi svega. Danas imamo rat u Ukrajini koji ne znam se kad će da se završi. Imamo jedan egzodus, pokolj na teritoriji Izraela, odnosno na teritoriji države Palestine. Imamo sjasetno... Tamo je pravi genocid, da. Tamo je stvarno pravi genocid. Kako doživljavate sad sve to? A pazite, ili imate utisak da je isti recept primenjen i u Ukrajini kao što je to primenjeno u Jugoslaviji? Izgleda da svet vidi sve što se dešava kod komšija, ali uopšte to sutra dan kad počne da se njemu dešava u dvorištu, oni to ne prepoznaju. Ili su mediji previše jaki, ili smo svi ti ljudi koji danas začarano gledaju u televizore isključili mozg. Ja imam takav utisak, a vi? Pa vi se bavite medijima, što mi... Ja sam, pa zato i razgovaram ovako. Sigurno da vi bolje pratite to nego ja, u svakom slučaju hvala. Prvo, dakle, danas je 10. jun, na današnji dan. Je izašla, ili da kažemo, proglašena je rezolucija 1244 Ujedinjenih nacija i tehnički deo sporazuma, mirovnog sporazuma, je završena 10. juna. Zato danas sam ovde gost kod vas da ću o tome da pričam između ostaloga. Ja ne bih stavio paralelu između događanja u Ukrajini i ovaj kod nas. Prvo, kod nas je jedna totalna agresija bila potpuno suprotna svim međunarodnim pravima i zakonima. Čak ni Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija nije doneo nikakvu rezoluciju. Nisam mislio na tu paralelu, mislio sam na samo ratna dejstva, na pogibije, na stradanje ljudi. Ja sam već malo pre rekao kada sam govorio o tome drugom filmu, o drugi susret, upravo zbog toga sam govorio između ostalog da je mir, razumevanje, kompromis, da je to mnogo bolje nego bilo koji rat. Između ostalog, ja sam u svakom slučaju protiv rata, bilo kakvog. Mi neku budućnost našoj deci, našoj mladeži, možemo da gradimo samo u mirnim nekakvim uslovima, mirodopskim uslovima.
onda možemo da im pružimo svu ljubav i da im pokažemo šta je to, što je lep život i kako se to može voleti svoja domovina, kako se može biti rodoljubiv prema svojoj domovini, prema svom narodu, dakle potičeš. To u ratu teško možeš da ostvariš. U ratu se upravo kao rodoljub trudiš da sačuvaš narod od pogubi i od zla. Ja sad je to mogu da se pohvalim da u našoj jedinici niko nije, i to je još jedan dobar uspeh naše jedinice, niko nije stradao. Tih 78 dana gađali su nas koliko god su nas ražili, nikad nas nisu pogodili. Upravo smo imali način kako da se suprotstavimo, da ih prevarimo svaki put. Znači, ja sam u svakom slučaju protiv rata, ali ova situacija u Ukrajini, ona je trebala da bude gotova od 2014. godine kad je potpisan mirovni sporazum u Minsku. I jako, jako lepo je to u tom dobrom pravcu išlo. Zelenski je pobedio na nekakvim izborima. Upravo je na tim izborima govorio i najviše u predizbornoj kampanji govorio da će to biti jedno od glavnih pitanjima kojim će onda se bavi, da se tu nađe mirno rešenje i da se njima omogući da dobiju nekakvu autonomiju i slično. Znači, na taj način je pobedio. Međutim, praktično je on izigrao sve to što je radio. I na kraju su ovi sad koji su sa zapada došli između ostalog posla toga jeste u Ukrajinu, oni su rekli javno da su oni Minskim sporazumom kupovali vreme. Njima je glavni cilj bio da napadnu na Rusiju. I između ostalog, i ovde kod nas je Kumanovski sporazum isto kupovina vremena da se dođe do onoga što su u stvari Amerikanci dozvolili ovima na Kosovu i Metohiji Albancima da proglase svoju nezavisnost. Znači, na taj način oni idu normalno protiv, oni znaju da je proglašena rezolucija 1244, oni znaju sadržaj toga, ali sve idu protiv toga, zato što su, oni još i dalje podržavaju unipolarni politički sistem u svetu, koji je nastao posle pada Berlinskog zida 1989. Da, i to je, taj pad je napravio kasnije mnogo problema. Jeste, pa od tog pada kreće... Mislite li da će svet biti ponovo bipolaran, a čak neki kažu možda će da bude i tripolaran? Ne, mi, da vam kažem, ja sam siguran da zemlje BRICS-a, koje zagovaraju multipolarni politički sistem, da će u tome istrajati, pre svega što sve više pristalice dobijaju u mirnom delu sveta koji ne želi da ima ratne događaje i da piše ili da izveštava o ratnim događajima. Vi ste videli da Sjedinjene Američke Države, oni praktično ne mogu da žive bez rata na nekom delu ovoga, zemaljske kugle, na nekom delu sveta. I da praktično 70% njihove radne snage na neki način radi za proizvodnju oružja i naoružanja. I sad ako to nestane, pa šta će onda biti, razume? Znači, prve godine, kada je smanjen vojni budžet američki, je smanjen te 2001. godine kad se desilo onaj 11. oktobar. 11. septembar. Septembar, ne oktobar, septembar. I te godine je prvi put smanjen budžet kao eto, da se štedi, jer više ne postoji potreba za, ne znam, ne, dva bloka, jel da, nema. Sad su izmislili teroriste, jel da? Al-Kaidu. Da. A njihov proizvod? Da, Bin Laden je njihov proizvod. Oni su ga obučavali. Sve što Bin Laden zna, oni su ga naučili. Tako da je to u principu tako išlo i upravo sada se tu vodi bitka između ostalog da li će Euroatlantski savez ili NATO pakt da sačuva svoju unipolarnu poziciju svetsku i da komanduje svetom kao što su do sada to radili, ili će prevagnuti multipolarni politički sistem i da ćemo više govoriti o
miru, o svetu, o blagostanju, nego govoriti o nekakvim sankcijama, o nekakvim uslovljavanjima. Vi vidite, upravo smo malo pre rekli, nas uslovljavaju još od 89. za ulazak u Evropsku uniju. Pa a što bi nas neko uslovljavao? Mi smo članovi euroazijskih ekonomskih integracija. Niko nas nije ništa uslovio. Ali ja ne znam zašto bi, na primjer, sada mi trebali da se upenjimo na taj... Evropska unija u ovom trenutku se bavi mnogo čime o tome kako treba da izgleda šargarepa na pijaci, da li krastavac treba da bude kriv ili prav, pa do toga šta ćemo da učimo decu u školi. Evo, to je recimo pitanje za vas. Nama udžbenike kažu da kontroliše ministarstvo, ali morate da... da se setimo samo ono za da je tu bilo raznih podmetačina u tim udžbenicima kad je srpska istorija u pitanju. Malo više nam se mešaju, čini mi se, tamo gde ne bi trebali. Počeš i od izbora. Na kraju krajeva, pokojni premijer Đinđić je bio a priori protiv toga da bilo sa kim od ambasadora on razgovara. Ili čak neko od njegovih ministara. Ambasador je tu da donese notu, da donese depešu od predsednika, jer imaju tu diplomatsku poštu i tako dalje. Ovo što radi danas Christopher Hill u Beogradu, ja mislim, otprilike, on nešto više nema poverenja ni u predsednika Vučića, da kad on sa njim se nešto dogovori, da će ovaj to da uradi, nego sad izgleda Hill rešio da mu pomogne, jer nema više poverenja ni u vlast srpsku, da će ona to da odradi što se oni dogovore. Pa sad vidim Hill ide pa pregovara i sa opozicijom i sa pozicijom. Postavlja se onako kao, ja bih rekao, neka ono super kontrola, ali koja ima i pregovaračku moć. Kako vi to vidite sad oko ovih izbora, šta je bilo? To nije prvi put, da vam kažem. To uopšte nije prvi put. Znači, mi smo imali, ko su u stvari ambasadori u drugim zemljama, znači ambasadori svih zemalja ovde u našoj zemlji su predstavnici, dakle zvanični predstavnici svojih zemalja. Ko su njihovi vojno-diplomatski predstavnici? Oni su zvanični špijuni koji treba da špijuniraju u interesu svoje zemlje odakle su pošli. Ko su te zemlje? One koje su dobronamerne prema nama, znači ono će uglavnom dobronamerno s nama i sarađivati. Naprimjer, kao što su Mađarska, kao što je, naprimjer, Kina i nemam pojma neke druge. Ko su druge zemlje koje loše sarađuju s nama? To su pre svega Sjedinjene Američke Države, pa sve zemlje, što bi rekli, NATO pakta, sa izuzetkom, na primjer, Mađarske i nekih drugih. I sve to u stvari... Čini se da mi je Slovačka malo naklonjena. Ko? Slovačka. Pa Slovačka, na primjer, zamislite koju su kontru varijantu napravi da stave Miroslava Lajčaka iz Slovačke, koji Slovačka nije priznala Kosovo, a njega stave za pregovarača Evropske unije da on pregovara da mi priznamo ko. I stave ovoga Španca, isto Borelja, jel da? Da, da, da. I također Španija nije predstavljena. Zamislite, i on sad tamo mora, suprotno od njegove države, da priča nama ovde u pregovorima da mi ipak trebamo. Zamislite to. Znači, kako to idu svesnu manipulaciju, da čak i tu... Šaljiti izlasanika države koja nije priznala Kosovo. Da on. Da te ubeđuju to. Perfidno, moramo priznati. Znači, to rade. Na kraju kreva, latinima... Znate kako kaže stara izreka? Latinima nikad lukavstvo nije nedostajalo. Ako sad to prevedemo latinu zapadu. Da, nemojte verovati latinima nikad poklone donose. Danajcima, to je neka stara priča. Ja sam bio jedan... Evo, danas je dan primirja. Malo pre smo, kad ste došli, pa smo ovako upoznajući se, vi ste krenuli u jedno izlaganje za koje sam ja odmah prekinuo, želeći da ga imam u emisiji, a ne da ga imam u predsoblju studija. Zato sam vas tu i zaustavio malo čas. Želeći da to kažete ovde i pred kamerama i u mikrofon, jesmo li dobili, izgubili tih 78 dana rata protiv NATO-a? Jer zašto vas ovo pitam? I vi se susrećete često u štampi, na društvenim mrežama, na Twitteru, Facebooku,
opet se Srbija podelila, neki smatraju da je to bio nevjerovatan poraz, neki opet smatraju da je to bio nevjerovatan uspeh. Neki ne žele toga da se sećaju. Kakav je vaš utisak? Sada, posle svega, posle eto koliko to prvo, je, 25 godina. Treba da znamo po definiciji šta je poraz, da, i šta je kapitulacija. Znači, ako je neka vojska, neke države kapitulirala, i ako je, dakle, to se onda položi oružje, to se onda polože ratne zastave, to onda ti vojnici te zemlje koja je kapitulirala ili izgubila, onda, dakle, sva vojska ide u neko zarobljeništvo, se vidu negde u, i tako dalje. Mi nismo kapitulirali. Mi smo došli do mirovnog sporazuma i rekao sam kakav je taj mirovni sporazum bio i šta je njima služio. I praktično služio njima da kupuju vreme. Mi smo, kao što znate, naša vojska je sa Kosova i Metohije izlazila danima koliko je tamo vojske bilo i ovi su se čudili gde su se ovi krili, kako ih nisu uništili. Tako malo prostor. Da, kako ih nisu mogli uništiti do tada. I praktično mi smo dignute glave, dakle, izašli iz toga, ponosni na ono što smo radili i svakako je trebalo da se branimo. Vi znate kakav je bio ultimatum iz Rambujea. Ultimatum iz Rambujea je bio katastrofalno loše po našu zemlju, namerno napisan, namerno, da bi mi morali da odbijemo i da budemo optuženi da smo praktično zemlja koja neće da sarađuje i neće da se bavi mirnim rešenjima, nego da eto sad morat ćemo da vas kaznimo. Unapred su išli da nas kazne. Isti takav ultimatum je bio pred početak Prvog svjetskog rata, ako se sećate. Da. Znači, tu nije bilo nikakvog normalnog razmišljenja da se to može prihvatiti. Možda je moglo u nekom ranijem, nekakvom drugom periodu da se to završi, ali tada više ne. Tada je prešla se neka određena linija koja više nema nazad. I šta smo mi sad tad trebali? Znači, mi smo morali da se odupremo o čime god znamo. Naše političko i vojno rukovodstvo tada je odlučilo da ćemo mi da se branimo i da imamo pravo da se branimo. I to nam je i obaveza po Ustavu. I vojska ima taj zadatak. Dakle, i rezervni sastav gde ste vi bili i ostalo. Dakle, i ostali narod je posle izašao. Kako je narod izašao? Kako su nosili na svojim majicama one cilj? Znake, ja sam cilj, gađa i mene i tako dalje. Ili, izvinite, nismo znali da je nevidljiv, jel da? Znači, evo, taj duh je pobedio relativno i održano se. Znači, u principu, mi smo kasnije izgubili na diplomatskom. Kao i uvijek, da. Ja bih rekao. U principu, ali nismo samo mi ispali naivni, vidite, tamo u potpisivanju Minskog sporazuma bilo Rusiji, Rusija bila prisutna, da, čak su i oni naseli na njih, ali praktično Zapadu, zapadna politika, oni nemaju prijatelje, oni uzimaju sebi za pravo da čak i ono što su potpisali, da oni to ne... da neće da izvršavaju, zato što su sad promenili uslovi. Čujte, evo, briselski taj sporazum između Kosova i Metohije. Nismo sve ispunili, oni ništa. I koliko godina, ali oni kažu ne mogu sad, na primjer, oni da njih, ma kako ne mogu, pa oni upravljaju sa tom malom državom, tako zvanom državom. Da, stvarno, ako misli da Albin Kurti se nešto tamo. Pa naravno, da se ne pita. Ali to je priča, oni moraju tako da pričaju. Evo šta je uradio sad ovaj ambasador njihov, američki, koji je u Prištini onog dana kada je ovo objavio da dinar više neće važiti tamo, onda je on brže bolje jednu izjavu ispred njihove ambasade. Znate, mi ne možemo s njim da upravljamo, on neće da sluša ništa i mi ćemo sad morati da vidimo nekakve sankcije da uvedemo. Pozvaćemo roditelje da mu damo ukor, imaće dvojko iz vladanja. Znači, u principu jasno je da je to njihov proizvod. I da oni žele da imaju taj prostor pod svojom kontrolom. Znate da je tamo Bonstil, dakle. Naravno, i ta baza. To je vojna baza koja je u Evropi jedna od najvećih, u istočnoj Evropi je najveća baza
i da sjećate se da smo imali pre tog bombardovanja, kada smo imali tu referendum u Jugoslaviji, je bio da li hoćemo da dozvolimo u onoj skraćenoj Jugoslaviji, da li hoćemo da dozvolimo da strane trupe budu ovde kod nas zastupljene. Jer su tada NATO već tražio da imaju bazu ovde. I mi smo svi išli na taj referendum i taj referendum je prošao sa, ne znam, 89 ili 99, nemam pojma koliko, da nećemo stranu vojsku na našu teritoriju. I šta će ovi, oni hoće, pa odlučili su tu, hoće, pa hoće. I onda su to... Cena je nebitna. Čak je i dobro. Ako se opiremo, pokrenut ćemo im ratnu industriju. Oni taj moment izgleda nisu htjeli da... U svakom slučaju, njima je bilo jako važno da... Vi ste vidjeli da upravo ta 99. godina i to kako je uticalo. Podhitno je primljena Rumunija u NATO, podhitno je Mađarska primljena u NATO, podhitno je Bugarska primljena u NATO. Podhitno su primljeni u Evropsku uniju, bez ikakvih... Bugarska je primljena sa... Jeste, da. U Evropsku uniju je primljena, čak ni sve zakone nisu stigli da prevedu sa engleskom. Rumunija pogotovo. Oni su, da sve te zemlje su primljene u Evropsku uniju, zakone koji su trebali da primene, Evropska unija im je poslala, oni nisu stigli ni da ih prevedu, a već su bili članovi Evropske unije. Pa, Evropska unija u stvari... Očigledno da je interes tu. Evropska unija je čekaonica za NATO, znate. Tu kad uđete, tu ste već onda u NATO, samo još ne znate. Da. Pošto, evo, vreme vama curi, ne meni, 17.26, vi za pola sata bit ćete na tribini u Maloj... Nije, već u 17.30 je neko polaganje venaca da bude. Zato vam se zahvaljujem na gostovanju. Hvala vama na pozivu i imat ćemo prilike i sledeće godine da pričamo. Pa odvojite, doćete malo ranije, da imamo malo više vremena. Naći ćemo jedan dan samo za to. Eto. Drago mi je da ste odvojili vreme za nas i za naše slušalce i gledalce. Želim vam dobro zdravlje. Hvala. Slušali ste i gledali pukovnika Zoltana Danija, čovjeka koji je komandovao jedinicom narodnih heroja. Danas u penziji, kažu, izvanrednog pekara. Da, ja sam, radili smo, dakle, prvo što smo počeli za pekarstvo, posle toga je bilo i nešto drugo. I sad, evo, ja sam prebačio to na moj podmladak, tako da oni to rade. Drago mi je da ste bili moji gosti. Hvala vam, Evrok. Sve najbolje. Svako dobro.